Mene je jako obradovalo što sam dobio nagradu. To mi mnogo znači, jer pogotovo što se to desilo u ovom festivalu u Strumici, to je Makedonija i to je nešto što mene asocira na staru Jugoslaviju i što meni je značajno da ja nekako sebe doživljavam kao jugoslovenskog glumca koji je tolike godine proveo u jugoslovenskoj kinematografiji i to mi je i neki znak i nekako priznanje da nisam zaboravljen na svim tim prostorima i nekako mi je i emotivno prijelo. Što se tiče Strumice, u Strumici nisam nikad bio. Možda sam jednom davno prolazio, ali što se tiče Makedonije, zadnji put sam bio kad sam imao jednu premijeru, recimo 2005. godine ili tako nešto. Otprilike uvek volim da dođem u Makedoniju. Mnogo lepo se jede, ljudi su užasno gostoprimljivi i tako da se radujem što ćemo da se vidimo u krajem maja i očekujem lepo druženje. Inače, što se mojih planova tiče, imam u planu tu negde pod kraj leta par projekata, a mi ne govorimo mnogo o tome dok se u pripremi i gotovo definitivno će se raditi, ali kad dođe vreme onda ćemo i da objavimo.